парера. Вау, как палепа, Халина. Купуем я. Йоу, и изгледа да немам пара. Лили, такво селянци као ти нису потребне скупе халине, али ја имам пуно пара и потрошит ћу их на ову прелепу халину. Ево ја, изволите. О, хвала вам пуно. Ћао, ћао, девојко. Извините, господжо. Шта? Вау, јел то за мене? Koliko para? Ne tako brzo. Pođite sa mnom. Juhu, bit ću bogata. O čemu ona to priča? Moram da saznam. Stanite. Pre nego što krenete dalje, morate staviti maske. Pa dobro. Joj, sad se ništa ne vidi. Mila, pazi. Joj, zid, gde smo mi? Pogledajte, počelo je odbrojavanje. Šta to znači? To znači da ću vas pobediti u svim takmičenjima, luzeri. Samo treba proći po drvu. O, izgleda da to ipak nije lako. Dobro, ja ću sigurno uspeti. Veliki korak. Ups, baš neprijatno. Ha, kakva lepota. Da, prelepa šara. Moram brzo stići odavde i promeniti pantalone. Da, uspeo sam. Joj, Alex, zabavio si nas. Sad je moj red. Moram ići vrlo sporo da bih održala ravnotežu. Jao, ovde je nestabilno. Padam. Ne. Dobro sam se zakačila za drvo. Samo da stignem. Plašim se. Jao, ne mogu čak ni da gledam to. O, sedeće se mnogo udobnije kretati. Čestitam, Ita. Pa i kako ja da prođem kroz to? Da, znam, moram da stanim štiklu na mojim cipelama. Šta to radi? Sad ove cipele imaju vrlo tanke i oštre štikle. Sa njima je nemoguće pasti. Wow, baš je dobro ide. Ostao je poslednji korak. Da, uspela sam. Lili, sa ti. Znam, i ja imam nešto oštro. Ali je ta stvar za kosu. Ako već nale zabodim u cipele, bit će kao kod Mile. E, sad sam spremna da ispunim zadatak. Uspeva. Lili, pazi. Gotovo, uspeli smo. Jao, gde smo mi? Izgleda da je to sljedeći test. Šta treba da uradimo? Nemam pojma. Jao, uskoro ste pogodili. Užas, u pomoć. Smirite se, prijatelji, i ja ću se pobrinuti za ove lopte. Pogledajte kako se to radi. Radite kao ja. Vita, možeš li da paziš? Ne vidim ništa. Gde su mi naočare? Znam, vreme je za ples. Sa takvim stavom i pokretima nijedna lopta me neće zakačiti. A šta ja da radim? Izbegavam kako mogu. Odlično ti ide, Mila. Prestani da mi se udvaraš, Alex. Aha, smislila sam genijalan plan. Alex, dođe ovamo samo na trenutak. Uspelo je? Ja, ovi momci. A sad desno. Odlično. Jao, evo mojih naočara. Konačno je vreme isteklo. Šta? Na vas nema ni mrlje? A ja sam safu boj. Kakav užas. I onako sam prljav, šta će mi još boje? Jao, sad sam saf plav. Nikad se neće oprati od toga. Pogledajte, Alex je također ispao iz igre. Strašno. Ovo liči na novu rundu. Fuj, kakva gadost. Pomera se. Naravno, to su larve. Ali da bismo pobedili, moramo ih sve pojesti. Spremna sam. Ako je Lili uspela, uspeću i ja.
Odlučnost u pogledu i ozbiljan stav. Evo mog recepta za pobedu. Glavna stvar je sve raditi brzo i ne stajati. I zamislit ću da jedem Nesquik. U redu, morat ću i ja to da uradim. Kako odvratno? Ne, mrzim insekte. Tako su gadni. Ne mogu da verujem da to radim. Oho, Lili i Vita su skoro završili. Treba nešto učiniti. I već znam šta. Jao, šta to sećam? Kao da mi nešto goli za leđa. Pleši, pleši, Vita. Uskoro ćeš otkriti da ti se povećala količina larva u paniru. Šta? Nema šanse, sve sam pojela. Mila, pazi se, znam da si to ti. Fuh, vreme isteklo, dobro je. Šta imam najviše? Znači, izgubila sam. Ne, samo ne to. Molim vas. U pomoć. Želim da nastavim challenge. Zar to nije kraj? Izgleda da ne. I mislim da znam šta će se sad dogoditi. Borba. Ne smijem da izgubim. Biću najbolja, kažem ti, Mila. Evo ti. Jau. Ups, odličan udarac. Laku noć, Lili. Pobedila sam. Juhu. E, pa ne. Ne tako brzo. Rano se raduješ, Mila. Ova borba bi trebala da pređe na novi nivo karatea. Hajde, napadaj me. Lako. I neka pobedi najjača. Eto ti. Ma daj, Lili, ne možeš me pobediti zatvorenih očiju. Pripremi se za napad. Jau. To je fatalnost. Spasite me. Da, pobedila sam. Ne mogu da verujem. Evo vaše nagrade. Moja nagrada? Dajte mi je brzo. Konačno mogu da kupim onu halinu. Evo novca. Dajte mi je. Samo trenutak. Eto, izvolite. Baš vam lepo stoji. Izgledate divno. Ovo je najbolji dan u mom životu. To su kod mene. Dolazim. Otvaram. Hello. Dobar dan. Hvala. To je sve za mene. Sad ću malo popraviti ovaj krevetić. Šta je to? Šta je naumila? Sad ću vas naučiti kako iz loše krevete napraviti savršen. Za to mi treba baš malo. Jo! Pazi! Sve u redu. Niko nije povređen. Nastavljam. Jesi li dobro? Da, da, sve u redu. Našla sam veoma važan deo za moju zgradnju. Neka leži ovdje. Op, još jedan. Odlično, to je to. Sada bušilica. Jo, padam. Ja sam ti rekla da paziš. Nema veze. Sad ću izbaciti smeće. I počet ću da pravim krevet. Da, sve jednostavno. Treba samo pričvrstiti daske. A to je već pola posla. Svaka mi čas. Savršeno, to je to. Oho, hoću i ja tako. Da, mogu sebi da priuštim to. Već su stigli. Uđite. Evo vašeg novca. Sad ćemo sve srediti. Hvala. Šta je to? Bilo je teško. Kako to? Oho, cool. Da, da, znam. Imaću najbolji krevet. Cool. I cveće su stavili cool. Sa jastucima smo završili. Awesome. Još malo. To je to. Čuvajte oči. Wow. Ne zavidi mi. Znam da imam najbolji krevet. Jao, moj krevet je baš tvrd. Nemoguće je sedeti. Ovdje je baš super.
Zašto me tako gleda? Pa dobro, šta da uradim ovde? Ovo bi moglo da mi pomogne. Zave se. Sad će sigurno biti lepo. A šta ako uzmem još nešto? Odlično! Sad ovo sve treba okačiti. Treba će mi heftalica. Idemo! Sad ću okačiti ovu zavesu, a sad drugu. Gotovo! Hej, zašto bacaš to? Wow! Da, sad ću vas sve iznenaditi. Bitno je dobro i čvrsto vezati. Napravila sam odličnu viseću mrežu. O, da. To je baš udobno. Je li to napravila sebi viseću mrežu? Da. Baš je dosadno. Imam ideju. Viseća mreža mi sad nije potrebna. Napravit ću 100 od ovog kormarića i ove tkanine. Trebalo bi da ispadne lepo. Sad treba dodati posuđe. Imam kod sebe set za čaj sa tako lepim šoljicama. Dobrodošli na čajanku, moji dragi prijatelji. Oh my. Kakav je to vrtić, neka čajanka. Ja imam bolju ideju. Želim da slušam muziku. Hello. Zdravo. Uđete. Stavite ih ovde. Ili to pravite žurku večeras? Onda vam treba ovo. Cool. Da, hvala. Dobar posao. Uzmite pare. Hvala. Hitno moram pozvati sve svoje prijatelje. Devojke, čao, čao. Dugo se nismo videli. Come on! Hajde da se zabavimo. Biće super. Šta se dešava kod njih? Da ne ulazim? Da znaš, nisam ni htela. Joj, kako glasno. To je nemoguće. Moje uši. Isključite muziku. Sad ću ja vas naučiti pameti. Pozvaću neko ko će to zaustaviti. Da, preglasa muzika. Čekam vas. Ovo, tako brzo. Zdravo. Da, moja. All right, all right. Sad ćemo sve srediti, ne brinite. Oni? Da, da. Radi profesionalac, devojke. Previše ste glasni, to nije dobro. Imam ideju. Ovo je za vas. Mnogo vam hvala. Lepo je imati posla sa tako divnim ljudima. Lepo se provedite. Kakav je dobar dan. Želim da plešem. Jesam li u pravu? Moram da idem. Ćao, čao. Vidiš kako treba rešavati probleme? Jo, opet. Nema veze, znam šta da radim. I ja umem da se zabavljam. Vidjet ćeš da će moja zabava biti 100 puta bolja od tvoje. Zato će mi trebati samo globus. Uzet ću CD-ove. Odlično. A sad ih treba iseći. Izrezat ću male kvadratiće. Polako, bez žurbe. Da, odlično mi ide. Gotovo, sad imam puno sjajnih kockica. Treba ih zalepiti za moj globus. Gotovo, moja disko kugla je spremna. Sad ću je okačiti ovde. Oduševljena sam. A ostalim CD-ovima mogu ukrasiti zid. Svaka mi čast. Nemam zvučnike, ali imam pamet. Pustit ću moju omiljenu muziku na najjaču da je svi čuju. Jel vam se sviđa, prijatelji? Šta je to? O, kakva dobra žurka. Moramo da budemo tamo. Zdravo, možemo li da uđemo? Naravno, pridružite se. O, to je čajanka, cool. Kako je to moguće? Treba malo svetla. Knjiga je tako zanimljiva. Šta je bilo? Nešto je sa svetlom? To nije dobro. Isključilo se. Hej, radi. Moram nešto da smislim. Wow, imam kutije sa sjelicama. Koliko ih ima, wow. Ova bi trebalo da bude taman. Ili se može iskoristiti za nešto drugo. Raširit ću sve sjelice na podu. A ti mi jako trebaš. Tačnije ne ti, nego tvoja žica. Gotovo. Sad treba pričvrstiti sjelice. Uspjelo je, svaka mi čast. Šta ona radi? Sad će okačiti rasvete nad krevetom. What? Šta je to? Wow, kakva lepota. Veoma svetlo. Sad mogu da čitam knjigu. Šta?
Šta? Ako si tako uradila, onda ću ja. Treba mi dostava, hitno. Dobar dan. Treba mi vaša pomoć. Dodajte svetlosti ovom krevetu. Nema problema. Uzeo sam sve neophodno. Imaćete najsjajniji krevet. Uključujem. To je to. Odlično, ovo je za vas. Hvala. O ne, kakav užas. Sve gori. Moj krevet, šta da radim? Plašim se. Treba ugasiti vatru odmah. Sad ću sve srediti, ne brini. Gotovo. Stvarno je bilo strašno. Pa dođi onda kod mene. Šta drugo da radim, hajmo. Baš ti je lepo ovde. Igračke su tako cool. Mir. Naravno. Znaš šta mi je rekao? Ej, vidi, nije zatvorio ormarić. Hajde da saznamo šta je tamo. Izgleda da su to neki sefovi. Verovatno u njima leži nešto dragoceno. Sad ćemo da vidimo. Ne, stanite! Jao! Gde smo mi? Izgleda da je vreme za izazov. Ja hoću prvo da otvorim svoj sef. Smeši mi se. Jao, to je gomila šarenih pop-itova. Pa to je cool. Cool? Ma to je sjajno. Vreme je da se malo opustim i smirim. Čudno, zašto su tako mekani? I miriše baš ukusno. Jao, pa to je žele. Imam ih tako mnogo. Mogu pojesti sve odjednom. Joj, ne mogu da se zaustavim. Mnogo su ukusni. Oduševljena sam. Izgleda da je ostavila jedan popit. Vjerovatno je to za nas. Hajde da probamo. Marš, to je moje. Joj, kako boli. Vreme da saznamo šta mene čeka. Da vidimo. Osjećam da je to nešto mekano. Joj, to su živi crvi. Neću ih jesti. Ne želim. Pomeraju se. Ne brini, svi su odleteli. Odleteli? Svi su na meni sad. Pomozite mi. Hoće da me pojedu. Mislim da će usisivač pomoći. Odmah ću pojesti sve crve. Čak i one koje prave brkovi na tom licu. Izgledaš baš smešno. Ali skinut ću ga, ne brini. Joj, skloni svoje usne odavde. Moram da usisam crva. Gotovo je. Da, sve je gotovo. Posebno Dijanine usne. Jel mi se smiješ? Zašto onda ne probaš sve ove divne crve? Eto ti. Jao, oni su u meni. Šta da radim? To je odvratno. Dobro, ne vrišti. Bolje pogledaj šta ti imaš u sefu. Čeka me u sefu. Neki napitak. Nadam se da se neću pretvoriti u žabu ili crva. Čudno, ništa ne osjećam. Sve isto kao i pre. Ništa se nije promenilo. O ne, nešto mi se dešava. Devojke, pomozite mi. Izgleda da je to napitak za smanjivanje. Sada sam iste veličine kao vaša ruka. U redu, vratit ću te nazad. Joj, vidi kako je slatka. Hej! Ćao, bjebo. Još se ju jedeš. Kako boli. U redu, naučit ću te ja pameti, malena. Borit ćeš se sa pravom zmijom. Misliš da se bojim? Brzo ću je strediti. Pitam se, ko će pobediti? Još se ne zna, ali mislim da je crvijači. Već sam ga pobedila. Eto ti je, eto ti je. Ovako. Vidi, stvarno je pobedila.
nego šta ste mislili? Yeah! To je bilo baš moćno. Eto, sad znate kako sam jaka. Da. Ovaj put ja imam nešto ukusno, tako da ću prvo otvoriti sef. Jo, to je moj omiljeni koktel sa Marsom. Obožavam ga. Šta čekam? Vreme je da ga popijem. Čudno, zašto se ne pije? Glupa flaša. Da, kako ne razumeš to? Hajde da ti pokažem kako treba da piješ. Ti? Pa dobro. Šalim se, kako da ne? Neću ti dati koktel. Moje, i bez tebe mogu da ga popijem. Kako si pohlepna. Ali nema veze, naučit ću te ja. Značiš kako da se ponašaš sa prijateljima. Šta si uradila? Sad sam sva mokra. Mogla sam da popijem celu flašu. Mislila sam da smo prijateljice. Prestani da kukaš. Neka Diana otvori svoj sef. Šta? Riba? O ne. Dobro je što nije naša. Baš smrdi. Ali svejedno je moraš pojesti. Takva su pravila. I bez tebe znam to. U redu, probat ću je. To je užasno. Ne, to je iznad moje snage. Ne može tako. Neću ih jesti. Kako to nećeš? Kažem ti da su pravila takva. Hajde, jedi to. U redu, poješću je. Uradit ću to najbrže što mogu. Gotovo, završila sam. Juj, šta će mi kostur? Sklonite ga sa mene i prestanite da mi se smijete. Hajde, Mary, otvori sef. Vrlo rado. Šta je to? Liči na bombonu Skittles. Volim Skittles, ali zašto sam dobila tako malo? Nije loša. Kao i uvek. Zadovoljna sam. Gledajte, ove bombone sada rastu na meni. Kako je to cool. Stvarno. Hoćeš mi je dati da probam? Naravno. Super. Vidi, sad sam i ja u slatkišima. Diana, hoćeš li ti? Come on! Ne, hvala, neću jesti vaše bubulice. I opet ja prva otvaram se. Mislim da se svi slažu sa tim. E, takav poklon mi se sviđa. iPhone-i su dobra stvar. Zamislite kakve lijepe slike mogu praviti sa njim. Hoću i ja. Pusti i mene da se slikam. Beži odavde, nemoj da mi kvareš sliku. Daj mi to moje. Hoću da se slikam. Devojke, prestanite da se svađate, dajte meni iPhone. Dok vi odlučujete čiji, ja ću da igram igrice. Kako se osuđuješ? Daj mi ga. Šta ste uradili? Moj novi telefon? Jo. Ups, sada nije u najboljem stanju. Ti si za sve kriva. Šta ste uradili? Sad mi telefon liči na slomljeno korito. Dok se ti smiruješ, otvorit ću svoj sef. Čudno, zašto je prazan? Da vidimo šta je unutra. O ne, samo ne žaba. Plašim ih se. Pomozite mi. Sklonite je sa moje glave. Dobro je. Ne treba mi ova životinja. Hajde, skači odavde. Hej, a šta ja imam s tim? Žaba je tvoja, a ja moram da je jedem? Neka hvala. A šta ako je to za čarani princ? Onda ću postati prava princeza. Moram to da proverim. Jel princ? Pa i gde je? Sad je red na mene da vidim šta je u mom sefu. To je neki šešir. Šta da radim sa njim? Nemamo pojma. A šta ja da radim sa tobom, žabo? Žao mi je da ti kažem to, ali izgleda da se tvoja žaba pretvorila u kamen. Kamen? Čudno. Zašto je brown? Aha, tako je.
To je čokolada. Neobična čokolada, već mnogo ukusna čokolada. Vidim, možda tvoj šešir može i sa mojim iPhone-om to da uradi. Hajde da saznamo. Uspelo je. Kako cool. Sad imam čokoladni iPhone. To je mnogo bolje od pravog. Dakle, šešir nije beskoristan. Ali da li mogu da ga nosim? Izgleda da je sve u redu. Ne mogu da verujem. I ja sad imamo čokoladnu Meri. Hajde da joj pojedemo prste. Ne, nećemo to da radimo. Hajde da joj skinemo šešir. Kada će se vratiti nazad? Hajde da probamo. Hvala vam. Spasili ste me. Mislila sam da će zauvek ostati čokoladna. Ovaj put nešto ukusno je kod mene. Nadam se da ću biti oduševljena. O, Nutella, obožavam je. Želim da pojedem celu deglu. Ups, izvini, Clarissa, poklopac je sam hteo da ti sedne na glavu. Hej, to ne znači da me sada mora udarati u lice. Ma daj, ne ljuti se. Jako sam gladna, jedva čekam da je probam. Sigurna sam da će Nutella biti ukusna kao i uvek. Hoću ja da probam. Hoćeš, ali nećeš dobiti, to je moja Nutella. Ipak mi je ostalo malo na nosu. Super! Tebi je nos, a meni su sve ruke u Nutelli. Da, vidimo, sva si u njoj. Moram da dohvatim ono što je na dnu. O ne, moja ruka zaglavila se. Moraš manje da jedeš. Bolje pomozite mi umjesto da se smijete. Hajde, Clarissa, pomozi mi. Povuci tu teglu. Trudim se. Hajde, hajde, možemo mi to. Uspećemo. Hajde, vuci. Joj, super. Sada imamo mnogo Nutelle. Hajde da pojedemo sve. Ja sam u redu. Ne brinete se za mene. Živa sam. What? Šta? Jeste li sve pojeli? Kako vam nije? O, ješ čokolade. Mogu i jesti ovako. Cool. Come on! Okay. Dok ti jedeš, sad znači šta mene čeka. Nešto smrdljivo. O ne, samo ne sir. Molim vas. Nažalost, to je upravo on. Ne želim ga jesti. Molim vas, poštedite me. On je tako odvratan. Manje priče, više jedi. Hajde, probaj ga. Uj, kako gadno. Da, izgleda odvratno. Tako je. Ne mogu ga progutati. Previše je gadan. U stvari, sve je prošlo. Super. Odlično. Hajde da saznamo šta mene čeka. Ups, mislim da treba da krenemo.